Ćao drugari, dobrodošli na moj YouTube kanal i dobrodošli u novi video. Danas pričamo o jednoj veoma interesantnoj temi, bar meni interesantnoj, a mislim da se nekako tiče svih nas. Ovo je tema o kojoj se malo govori i kojoj se ne posvećuje dovoljno pažnje i zato sam ja odlučila da uvedem upravo ovakvu jednu rubriku na svom kanalu. U ovom konkretnom videu pokazat ću vam neke stvarčice iz kuhinje koje ne samo da su interesantne i eco-friendly, već su i veoma korisne. S obzirom da sam neko ko se stalno omota po kuhinji i ko bukvalno svakodnevno koristi rernu, ono što je meni uštedelo novac jesu ovi, pod znacima navoda, papiri za pečenje koji se peru. Ja sam ove konkretno pronašla u Lidlu i kupila sam dve vrste, a to je ravna podloga za pleh, klasičan pleh, a kupila sam i ove što se sklapaju iz dva dela. Ja ne znam koliko ćete sad moći da vidite, koliko ćete skapirati iz ovog mog pokazivanja, ali te dve podloge se sklope i dobijete podlogu za one kalupe, poput kalupa za pečenje banana hleba, na primjer. Jedna od eko navika koju se trudim da promenim jeste da ne kupujem kupovne čajeve, već da kupujem čajeve na merenje. Iz razloga što kupovni čajevi dolaze u previše ambalaže. Dakle, imate kutiju, pa imate kesicu za svaki čaj, pa onda imate kesicu čaja, pa onda imate onu etiketu, konac, previše smeća ako mene pitate i iz tog razloga sam počela da kupujem čajeve u zdravoj hrani na merenje. Ono što vam je naravno potrebno ukoliko kupujete čaj na merenje jesu cediljke za čaj. Dakle, ova je prilično stara i nisam sigurna da je tačno kupljena, ali mislim da se u dosta radnji može pronaći, dok je ova druga iz Ikea prilično zgodna. Također sam vidjela sličnu, pa maltene istu i u Maxiju. Treća, a veoma cool stvar, za koju sam prvo mislila, pa dobro, može da posluži, ali ajde, kupit ću, vidjet ću koliko ću koristiti. I na kraju se pokazalo kao stvar koja se svakodnevno koristi u mom domu. A to su bukvalno ove navlake za konzerve, voće, povrće, tegle. Ove sam konkretno kupila u Ikeji i dolaze u pakovanju od 3 komada. Dakle, ono što je super jeste da, na primjer, kada načinete avokado, ja sam veliki ljubitelj avokada, to mnogi moji prijatelji znaju, zapravo svi znaju. Kada rasečete avokado i ne pojedete ga do kraja, ove navlake su odlične zato što avokado drže svežim i avokado ne crni, što je zaista sjajno i možete ga naravno držati u frižideru par dana, verujte mi, bez problema. Spomenula sam konzerve, uglavnom mi se dešava da kada otvorim konzervu ne mogu da potrošim sve do kraja i onda ove iste navlake koristim kao poklopac. Naravno, neću reći kako ja inače zovem ove navlake pred svojim prijateljima i porodicom, jer ne bi bilo prikladno, ali ukoliko želite možemo se igrati pogađalice, pa napišite u komentaru ispod kako vi mislite da sam ja ove stvarčice nazvala. Moram i da naglasim zašto je ovaj proizvod eco-friendly, zašto smatram da jeste i da pripada toj grupi. Pre nego što sam ih imala, ja sam konzerve poklapala, pravila poklopac pod znacima navoda od aluminijumske folije, koju bi kasnije bacila u smeće. Zatim prelazimo na staklene činije za odlaganje hrane sa poklopcem od bambusa. Pokušavam da izbacim plastiku iz svog života koliko god je moguće, jer negde smatram da nije baš najzdravije čuvati hranu u plastičnim posudama. Ovo koju vam sada pokazujem sam kupila u Ikeji. Posebno plaćate stakleni deo i posebno plaćate poklopac od bambusa. Ono što je dobro jeste da imaju različite veličine ovih činija i da svi ti poklopci odgovaraju, dakle možete imati jedan poklopac sa više činija. Ono što je mana jeste da je dosta skuplja od činija koje možete pronaći u Lidlu. Ove iz Lidla izgledaju ovako, dolaze u pakovanju od 3 komada, znači imate 3 različite veličine činija. Imam i još i treću, ne mogu vam sad pokazati, ali treća je onako najmanja. I dolazimo do poslednje stvarčice za koju sam sigurna da svaka kuhinja već ima, a to su pamučne kuhinske krpe. Dakle, moj savjet je da se potrudite da što češće koristite
kuhinske krpe, a što manje ubruse, jer ubruse naravno posle svake upotrebe bacamo, a i znamo koliko je drveća, šuma potrebno za proizvodnju istih. Nekako smatram da spadaju u istu grupu proizvoda, tako da sam ove bio krpe stavila zajedno sa pamučnim krpama. Ukoliko koristite Trulex, ovo bi mogla da bude sjajna zamena. Ja ih koristim da obrišem i pokupim vodu oko sudopere nakon pranja sudova. Takođe se mogu prati. Naravno nisam ih prala, kaže da može na 60 stepeni. Evo vidite, sad sam ja nešto novo saznala. Dakle, nisam ih prala u mašini, ali sam ih prala ručno i evo kaže da je 80% od viskoze. 82%. Može se koristiti u kuhinji, kupatilu, za brisanje raznoraznih površina. Već sam ovaj proizvod spomenula u svom IGTV-u kada sam vam pričala o 8 random eko proizvoda. Možete baciti pogled na taj video, mislim da je takođe koristan. Kako smo došli do samog kraja, zamolila bih vas da mi u komentaru napišete koji su to eko proizvodi koje vi svakodnevno koristite u svojoj kuhinji, jer možda vi meni date inspiraciju šta bi to sledeće mogla sebi da priuštim. Takođe mi napišite da li sam vas ovim videom inspirisala da kupite neke od ovih proizvoda i koji je to proizvod. Hvala vam na gledanju i vidimo se za 7 dana. Ćao!